Nakon što je oteo mikrofon najboljem drugu Lune Đogani Savu Peroviću, dok je pevao pesmu Samo se noćas pojavi, Jelena Pešić je žestoko iskritikovala Marka Miljkovića. Nisi seljak, ne smeš da dozvoliš sebi da te neko tako isprovocira, savjetovala ga je Pešićeva. Ja sam tog Savu Perovića blokirao iz meni znanih razloga. Ja sam se spustio, pružio mu ruku zbog Lune. On je Lunin fan iz Zadruge 1. On dobro zna šta ta pesma znači. Vraćam petoduplo. Mene više niko neće praviti budalom ovde. Jebi ga, moram tako, reality. Ovako ih ćušneš u ćošak, inače neće prestajati, govorio je Miljković. Ja tebe uopšte ne vidim ovako. Misli na svoje godine. Ti imaš prostora da se izdigneš iz situacije, rekla mu je Jelena. Ne mogu više da podnesem ove pijačarske provokacije. Ili će da me poštuje ili ništa, rekao je Marko.